Ja volim i na koncertu i na predstavi da sviram. I dobiješ aplauz, Ljubav? I dobijem aplauz. Iskra je još kao jako mala, u krevecu je mogla satima da leži i da se igra sa klavirčićima koje je dobijala u početku, tako da taj njen talent još datira iz vremena kada je ona imala 2,5-3 godine. A na prve časove klavira je krenula sa svoje 3 godine. Iskra je devojčica koja je izuzetnih muzičkih sposobnosti, kakve se retko sreću u muzičkim školama. Znači, u našoj školi možda je do sada 5 učenika imalo tu sposobnost. Posle godinu dana, znači, već smo ušli da ona može da svira kompozicije iz trećeg razreda osnovne škole. Sve što čuje, sve može da svira. Fantastičan jedan sluh, apsolutni. Imali smo Stefana Milenkovića, sad ćemo imati Iskru Milenkovića.